Česi, Maćko, šta ideš u Čilipe? Idemo, ti što je, što stopivaš uopće? Ma ide mi ja, pusti me, tu sam nešto sam trčao, radio sam tu, pa sad moram na aerodrom. Tu, nekada stopivaš, što, kad će ona... Ma, nemoj me ništa pitati, uglavnom, vodi me na aerodrom, ako kako možeš. Čekaj, pa došao si prije, kad skršao neki da li ideš veća? Znaš to, imam posla toliko da više ne znam što ću. Znači, imao sam dva dana slobodno i odmah sam došao doma, ne mogu stati više, idem nazad. Strašno. Nego onaj... Kad će se voditi? Ne znam, valjda ću biti tu za 20 dana, ne znam. Imam ideju za novu emisiju. Ne. Da napravimo zajedno Rudao i Facebook stranica. Pa što ti misliš? Pa dobro, ja sam vas da za, a još pogotovo ako ima veze s Grudom. Ima veze s Grudom. Ajde. Dakle, zamisli ovo. Podijelimo Grudu u 10 kvartova. Dobro. Znači kvartove Grudski, kvartovi emisija. Dakle, Grudu dijelimo u kvartove. U svakom kvartu nađemo nekoga sugovornika. Da, može, ja sam za. Znači, ja bi snimao, ti bi bio voditelj, naši bi sugovornika, a imam jednu odličnu ideju. Ja uvijek pa je da ti hoću vadi na Libertas TV po montaže, da njemu uvalimo montažu. Ajde uvali to, Mi ćemo pokupi Slavu, a on će to namontirat. Ali kad se muči iza, ne? On nek se muči montirat, znači on će, mi ćemo pokupi su Slavu, on će odradit cijeli bos. Može, ja sam za. Dakle, kvartovi. Čekaj, samo da te prekinem. E? Kad ćeš ti kupit novo auto? Što fali ovo? Aj čovječ, auto se raspada, još sad. Koliko ste para uzeli na konoviziji da se ne uzmeš... Dobro, konoviziji, para vaka moj, to molim te spominja. Mislim, znači, barem to neće biti kupovali. Valjda nas neće, valjda se neće naljuti oni Jure Magu što smo ih kopirali ovaj video za... Pa neće. To oni neće, Jure bi možda mogu. Lako ćemo mi, za video ćemo se mi dogovorit kad budu gotovi, gdje ćemo i kako ćemo ih uploadat, znači to ište tako da na YouTube, Facebook, to će nego. Vamo se mi dogovorit sad ovaj ovdje video, najavni. Stavit ću ja nekog. Okej, onda stavi na godu, ali mislim kad ćeš ti staviti... Pa neću onda, ako mi tako... Dobro stavi ti, ali ti se letiš. Pa znam da letim, ali dobro, ajde onda ti to stavi, ja idem, hvala ti puno. Čućemo se, mati. Čućemo se. Jo, braga, će se to li će joj biti pohvaliti, kad vidi da sam ukrao ideju za ovo.